Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na kanal MBS Info. Moje ime je Bojan. Danas imam veliku čast i zadovoljstvo da vam predstavimo našeg gosta, gospodina doktora Miroljuba Petrovića, doktora za filozofiju, tako, između ostalog. Tako je, doktorirao sam na filozofiji, ali ne ponosim se mnogo s time. Ponosim se što sam učio od pametnih ljudi i sve što znam naučio sam od pametnih ljudi, a na fakultetu nisam mnogo naučio, da ne kažem da nisam ništa naučio. Tako da ohrabrujem ljude da se druže s pametnim ljudima i da od njih uče, a od škole nema velike vajde. Slabo vajde. Sjećam se mog strica koji je govorio, kad sam ja bio u Crnoj Gori i kad sam video tamo pametni ljudi koji nemaju nikakve škole, rekao, kako vi tako pametni, nemate nikakve škole? A on kaže, sinko, ti ne znaš za staru izreku koja kaže, nema budale dok školu ne završi. Eto, hvala vam što ste gost na našoj emisiji. Hvala na pozivu. Gospodine Petrović, evo na početku i prvo, možda i najteže pitanje o aktualnoj situaciji, odnosno šta je to aktualna zaraza, odnosno ova C zaraza, C virus. Pa ne znam zašto je to teško pitanje, ima mnogo težih pitanja od pitanja korone, ali onda kad stručnjaci kažu, ovi stručnjaci pod znacima navoda korona, onda ljudi misle da je to najteže pitanje. Mnogo je teže to što deca u školama uče da su nastala od majmuna i onda kad vi od ljudi napravite majmune, onda možete da ih ubedite u svakakve gluposti. Mi danas imamo na planeti Zemlji epidemiju, najveća epidemija su bolesti srca. Ljudi masovno umiru od bolesti srca. O tome se ne priča, to je prava epidemija. Svaki drugi čovjek koji danas umre u modernom svetu je umro od bolesti srca. I to je epidemija, o tome se ne priča. Imamo epidemiju obolelih od raka, od raznih degenerativnih bolesti, koje su eksplodirale kako je krenula masovna vakcinacija. Pred tih bolesti nije bilo. Znači, čovjek se truje na razne načine, vakcine su samo jedan od načina trovanja. Tako da, ova priča sa koronom je samo jedan dodatak na sve ove loše stvari. To je ono kad sednu ovi proždrljivi ljudi da jedu, pa onda krene aperitiv, znači popiju alkohol, pa onda krene neko predjelo, neka slanina, ili tako, od najprljavije životinje, od svinje, pa onda krene i glavno jelo. Glavno jelo se podrazumeva da će opet da bude neki leševi bolesnih životinja, pa onda posle toga, posle glavnog jela, bude kao neki slatkiš, bude neki beli šećer, jel tako, koji razara imunitet. Tako da je ova priča sa koronom, i na kraju ide kafa, to obavezno posle jela ide kafa ili šolja vina, alkoholnog vina, naravno, ne onog vina koje se iscedi iz grožđa pa se odmah pije, nepokvarenog. Tako da je korona kao taj dezert koji na kraju ljudi pojedu, to je samo jedan šlag na tortu. Znači, mi danas imamo da ljudi masovno umiru od mnogih drugih stvari, da ne pričamo o polnim bolestima i o konzumiranju drogi i tako dalje, ali glavna epidemija su bolesti srca. Tako da, ova korona je samo jedan šlag na tortu, ali to dotiče samo one koji su prihvatili da im se mozak ispere i da budu deo te izmanipulisane priče. Kod nas na selu ovde nema korone. Vi ste mene najavili kao gospodina Miroljuba Petrovića, ja nisam gospodin, ja sam seljak, živim na selu. Ovi gospoda su ovi velikomučenici, kako ih ja zovem, što žive po gradovima. Izvinjavate se zbog toga. Ništa, nema potrebe se izvinjavate. Tako da je korona samo jedna od brojnih manipulacija. Inače, virus korona zaista postoji, to se zna u nauci. On je samo deo tih virusa koji su aktivni, koji su slični virusu gripa. Znači, ništa specijalno. Ali oni su sad od njega napravili neku mečku, neko čudoviste koje ubija ljude. Kako bi znao da ljudi umiru od korone? Nije rađena nijedna obdukcija. Kako znamo da su umrli od korone? Pa verujemo stručnjacima. Ako kažu da su umrli od, ne znam, nečeg drugog, verujete stručnjacima. Znači, nemamo dokaz da je niko umro od korone. Medicinski dokaz nemamo, jer nije urađena nijedna obdukcija. Pa kao bio je zaražen, kako znamo da je bio zaražen? Pa PCR test. PCR test je potpuno nevalidan. Potpuno nevalidan. Znači, ti si ljudi koji su umrli, oni su bolovali od nekih drugih bolesti i od toga su umrli, nisu umrli od korone.
Ljudi umiru svake godine u svetu, oko 650.000 ljudi umire od bolesti respiratornih organa. Tako da je to jedna od brojnih manipulacija. Ali ljudi vole laž, ljudi vole manipulaciju, ljudi vole da se napiju, da žive u laži kako im je lepo, drogirani, ili da se kurvaju. Ljudi to vole. Znači, volite, evo, izvolite, onaj koji vam prodaje drogu, sad vam prodaje, jer svaka droga je vrsta laži, tako da korona, bolesti srca i sve druga stradanja koja postoje u ovom svetu su posledica ispiranja mozga ljudi, narod to voli, većinski, i pametan čovjek ne treba time se bavi. Ja se uopšte ne bavim koronom. Mislim, kad odem u sistem, kad treba da odem negde u grad, ispoštujem, stavim masku, kako sutra kažu da treba šlem da se nosi, treba skafander, kupit ćemo skafander, ono ko svemirski, ko astronauti. Znači, ja poštujem sistem. Znači, dođeš u sistem, on kaže treba skafander. E sad, ako kažu da treba prezervativ da se navlači na glavu, onda neću ni da idem u grad. Ima pošljem nekoga da ode umesto mene. Tako da, pametni ljudi ne treba time se bave, treba gledaju svoja posla, znači da žive u prirodi kako je Bog stvorio, gledaju svoja posla, ovi šta će tamo da rade, da će da se drogiraju, da će da izmišljaju korone, da će da izmišljaju nešto drugo. Mislim, ja to tako gledam, činjenica da će stvari da se komplikuju, da će da dolaze i nas ovde na selu da maltretiraju, ali mi se spremamo za... U kom smislu, u kom pogledu? Pa, sigurno da najlakše je manipulisati sa ljudima koji su u gradovima, jer oni su zavisni od sistema. Vi ako hoćete da možete da odete u samouslugu da kupite hranu, jer ne proizvodite svoju hranu, onda morate da poštujete to što sistem od vas traži. Sistem možda kaže, nemaš čipovanu ličnu kartu u kojoj je upisano da si vakcinisan od korone, ne možeš da ideš u prodavnicu. I u Bibliji piše da će u posljednje vreme svi koji ne budu prihvatili žig zveri, odnosno koji ne budu bili na strani Sotone na jedan poseban način, neće moći da kupuju ni da prodaju. Znači, ne možeš da imaš privilegije sistema. Tako da, najlakše je manipulisati s ljudima u gradovima koji su u sistemu. I onda oni moraju da igraju kako im neko svira. Nama, koji smo na selu, s nama ne može da se manipuliše tako lako, jer mi imamo sve što nam treba. Mislim, a pogotovo ako živimo, onako, što se kaže, skromno, nemamo neke prohteve, nego... Međutim, ta priča će da se sigurno proširi u jednom trenutku i na selo. Reći će, oni će da počnu sela da obilaze, da vidimo ko nije vakcinisan, ko nije ovo, ko nije ono, i tako dalje. Ali, kada do toga dođe, mi imamo opciju B, odnosno C, to je da idemo u šumu, tako, u gerila. Znači, gerila je kad slabiji ratuju protiv jačeg. I onda mi u šumi, oni, razumeš, ovi gradski službenici koji nisu navikli u prirodi, razumeš, da ne izblatnjave svoje francuske i italijanske cipelice, onda mi odemo u šumu i tamo ćemo da gledamo da tamo će teže da nas navataju. Mislim, imaju oni sad termovizijske kamere i raznu opremu da nas hvataju, jer cela pozadina ima jednu teološku priču, ali to ljudi ne mogu da razumiju ako nisu čitali Bibliju. Da ljudi koji vlade ovim svetom su ljudi koji direktno komuniciraju sa Sotonom, sa duhovnim bićima koja uživaju u ljudskoj patnji. I njima je cilj da sve što ima veze sa biblijskim Bogom, sa moralom, sa stvoriteljem da zatru. Kako, na koji način komuniciraju ljudi sa tim drugim bićima, odnosno sa Sotonom? Pa, način kako se komunicira je kao što sad vi i ja komuniciramo. Znači, neko komunicira sa Bogom, neko komunicira sa lažnim bogovima. Postoji Bog stvoritelj koji stvore ovaj svet, to je biblijski Bog, i mi sa njim možemo da komuniciramo kroz molitvu i on može u našem životu i on se meša u našem životu i pomaže nam da kvalitetnije i bolje živimo. I na kraju krajeva nam je dao Bibliju, udžbenik u kojem su date sve instrukcije kako da kvalitetno i srećno živimo i kako da se hranimo i da se ženimo i da vaspitavamo decu i krivični zakon i sve. Sa druge strane, postoje ljudi koji se bave prizivanjem demona. Njih demoni manipulišu da su oni kao neki bogovi, da su oni neki
nadprirodna bića, da su anđeli, oni na razne načine komuniciraju i mi danas imamo masovno da ljudi upražnjavaju tehnike komunikacije sa Bogom, sa demonima, sa lažnim Bogom ili sa lažnim bogovima, naravno postoji komuniciraju sa živim Bogom, ali znači masovno ljudi komuniciraju sa Sotonom i sa demonima, sa takozvanim lažnim bogovima i to je vrlo popularno. Naprimjer, joga, meditacija, akupunktura, akupresura, homeopatija, iridologija, refleksologija, razne tehnike koje ljudi koriste da im bude bolje. Meditaciju, jogu, to je masovno, najpoznatiji ljudi na svetu se time bave. I oni kao komuniciraju sa nebeskom silom, oni komuniciraju s demonima. Kad bi neko od njih izašao pa da ovde ispriča svoje iskustvo, ja sam pravio intervju, ima na mom YouTube kanalu s ljudima koji se bavili jogom i meditacijom, to je jedan od načina kako se komunicira i onda ih demoni nadahnu i oni ostvaraju vrhunske rezultate u poslu kojim se bave. Možda bude sport, možda bude gluma, možda bude biznis, možda da budu razne stvari. Ja sam poklonio jednu knjigu koja se zove Moj beg od demona, ima na sajtu Centra za primjeričke studije, gde možda se vidi šta se radi na tim najvišim strukturama, jedan poseban oblik prizivanja demona. Najviši oblik prizivanja demona kad se prinose ljudske žrtve. I to se radi širom sveta. Imate na internetu, imate iskustva ljudi. I u Srbiji se to radi. Pa mi nemamo u Srbiji izveštaja do sada da se to radi. Imamo izveštaje ljudi koji su bili članovi satanističkih sekti, gde je satanistički sveštenik tražio da se ljudi prinesu na žrtvu. Imali smo tamo, ne znam da li je to bilo 93. ili 97. godine, kad je u jednoj kasarni jedan satanista uzeo oružje i uleteo u spavaonu i pobio ne znam koliko, 3 ili 7 ljudi. On je bio satanista i satanistički sveštenici podstiču svoje članove da se učlanjuju u vojsku, u policiju, da imaju pristup na oružanju i da onda pošalju što više ljudskih duša Sotoni, da što više ljudi pobiju i onda će imati veliko blago na nebesima i tako dalje i tako dalje. Znači u policiji postoje dosta satanista? Pa ne znam ja da li u policiji postoji, ali satanistički sveštenici podstiču ljude da dolaze u policiju, u vojsku, gde imaju pristup naoružanju, da bi onda s tim naoružanjem uleteli i pobili ljude. Mi nismo imali slučajeve, bar ja ne znam da su neki policajci u Srbiji, da su bili satanisti, da su se dočepali oružju pa da su ubijali neke nevine ljude. To kod nas još to nije razvijeno. Ali na zapadu mi svako malo slušamo kako je neki uleteo u školu pa pobio neku decu, uleteo u crkvu, u sinagogu, u džamiju. To se kod njih stalno dešava. I onda kao terorizam i pa jeste to jedna vrsta terorizma, ali pozadina toga je teološka. Najveći satanistički rituali da se ubijaju ljudi su ratovi i satanisti uživaju da zameću ratove. Poznati rat u Vijetnamu, kada je američka vlada slala vojsku da ratuje protiv Vijetnamaca, a sa druge strane je preko Sovjetskog saveza naoružala vijetnamsku vladu. I onda su oni vodili rat i s jedne i s druge strane. S jedne strane naoružavaju vijetnamsku vladu, a s ove strane šalju američke vojnike da ratuju protiv vijetnamskih. Oni vode rat sa dve strane, prodaju oružje, prave pare, ubijaju ljude, uživaju u ljudskoj patnji. I vi kad pogledate šta se danas reklamira u medijima, reklamiraju se najstrašnije perverzije, seksualne perverzije. Nije to ono više bračni odnos, brak, muž i žena i spavaća soba, nego sad ih je po dvoje, po troje, po četvoro, orgije, pa sa životinjama, pa se koje poznati neki pevači i pevačice kupaju se u kadi napunjenoj krvi, pa ne znam, prave garderobu od mesa, raznih životinja, napravila mu haljinu, modni kreator, i tako najstrašnije gadosti i perverzije. Kome takve stvari padaju na pamet? Pa padaju na pamet ljudima koji su bolesni, koji su povezani sa demonima, koji uživaju u ljudskim perverzijama. Mi možemo se čudimo kako neko u tome može da uživa. Pa nekada smo se mi čudili kad neko uzme da puši cigare, povraća, kašlje, kako možeš u tome da uživaš? Nekada se, mala deca se čude kada odrasli uzmu pa piju rakiju. Pa to je odvratno, to kad te uđe u grlo, ali ti se navikneš na to i posle ti bude lepo. Tako i homoseksualac. Sa biblijske tačke to je perverzija. Iz demokratske perspektive to je normalno ponašanje. Ja pričam i sada.
On je u početku homoseksualac, hoće da bude deo, to je moderno. Hoće da bude deo sveta, ali ti ako si homoseksualac, da ti otvorena vrata, je li tako? Homoseksualci su najjači na svetu, oni kontrolišu i medije, i finansije, i filmsku industriju, i ovo. U modernom svetu. Na selu ih nema, jer oni se ne interesuju za selo. I sad ti ako hoćeš da budeš uspešan, najbrži način postaneš homoseksualac. Stisneš malo zube, malo će te žulja u početku, ovo, ono, navikneš se. Tako isto i ovi što puše cigare, u početku malo povraća, nije mu dobro, ali pa i ovaj se navikuje, ja ću se naviknem. Rakija isto. Pa mora da gasi sa kiselom vodom. I onda se navikne. I onda čovjek počne da uživa u tome. Tako čovjek počne da uživa u perverzijama. Da uživa u raznim stvarima. Čovjek može da se navikne na svaki oblik destrukcija ako upražnjava više puta. I onda postoje ljudi koji uživaju u ljudskoj patnji i ti danas imaš da primjer u školama i svuda. Ako ima neko ko je malo hendikepiran, ako se malo razlikuje od ostalih, ako ima neko malo čudno ime, odmah skoči i rulja da ga ismejava, da ga šikanira, da ga maltretira, oni uživaju da nekog maltretiraju i to već postoji od malih nogu, se deca uče naopako. A šta da pričamo o ovim matorim konjima koji kontrolišu finansije, medije i tako dalje, kakve laži objavljuju i gadosti, pa pogledajte kakva je bila kampanja protiv Srbije, da se Srbija bombarduje, kakve laži i bljuvotine. Nije to sad samo u ovom, tako je bilo i u Prvom svetskom ratu i u Drugom. Tako su bile laži kroz celu istoriju. Tako da, bolesni, perverzni i demonizovani ljudi, satanizovani, koji uživaju u ljudskoj patnji, koji uživaju u perverzijama, oni vode svetske tokove, nažalost, i oni manipulišu sa ljudima i oni uživaju da ljudi gladuju, da pate, da se muče. Kad oni stoje tamo u redu ispred prodavnice, oni gledaju i smeju se i uživaju u ljudskoj patnji. Sad će ga kaže, pa kako je moguće da postoje takvi ljudi? Pa pogledajte šta se dešava, pogledajte šta se reklamira. Uđite na televizijske programe da vidite kakve majice nosi omladina. Sa mrtvačkim glavama, sa nekim nožima, curi krv. To je oblik kulture, heavy metal, dead metal, to je kultura, ti si miroljube primitivac, ti se ne razumeš u umetnost, u kulturu, važi, ja sam prostačina, ja se ne razumem. I to je svet u kojem mi živimo. Šta mi možemo? Gledamo svoja posla, odemo na selo, razumeš? Tamo gde nema ljudi, tu je najbolje. Nema ljudi, nema ludila, nema droge, nema tuče, nema svađe, nema... Skloniš se u selo. Njih ne interesuje selo, na selu nema diskoteka, nema splava, nema javnih kuća, nema droge. I onda oni tamo ne idu. Kada se skloniš na selo, kada oni dođu sutra i u selo da te proganju, odeš u planinu, tamo je blato, tamo ne mogu oni da svoje cipelice prljaju, tako da, tako stvari stoje. Recite mi, ti ljudi koji, što kažete po vama, su poremećeni, odnosno ti homoseksualci, da li ta bolest, što vi kažete, da li može da se izleči ili je to neizlečivo? Svaka bolest može da se leči. Ja sam imao priliku da razgovaram sa nekim homoseksualcima koji su želeli koji su smatrali da je to destruktivno i da je to bolest. Danas psihijatrija smatra da to nije bolest. Ja ne pozivam ni na kakvo nasilje prema homoseksualcima, nek svako živi u skladu s demokratijom kako hoće, iako ja nemam lepo mišljenje o demokratiji kao obliku državnog uređenja. Nek svako živi kako hoće, ali bilo je ljudi koji su me kontaktirali, homoseksualci, koji su želeli da promene to svoje stanje i ja sam im dao neke savete i oni su se promenili, poženili su se, imaju loše mišljenje o tom svom periodu života. Znam nekoliko njih koji su mene kontaktirali, znam neke ljude iz inostranstva koji su, ja sam sa nekima s kojima sam ja razgovarao, pravio intervjue i ima na mom YouTube kanalu, tako da svaka bolest može da se leči. Kako ih lečite? Nekim tinkturama ili ovako? Ne, pa glavni problem sa homoseksualizam se smatrao kao psihijatrijski poremećaj, tu je potreban razgovor. Znači, mislim, razgovor je generalno potreban za svaki oblik bolesti, a psihijatrijski slučajevi se rešavaju u glavi. Čovjek mora da promeni svoje navike, jer to je bolest duha, sa aspekta prirodne medicine, sa aspekta konvencionalne medicine. Homoseksualizam je jedan izbor koji čovjek bira i to nije bolest sa aspekta moderne medicine. Ja se s tim ne slažem, ali svako radi kako hoće. U svakom slučaju,
problem je duhovne prirode i čovjek mora da razvija pozitivne navike, da razmišlja na pozitivan način. Najbolja tehnika za rešavanje psihijatrijskih i duhovnih problema jeste fizički rad, čitanje Biblije, molitva, život u prirodi, tako da postoji ona izreka koja kaže mozak besposlenog čoveka je omiljeno prebivalište đavola, tako da ljudi koji su dokoni, koji ništa ne rade, njima svakakve gluposti padaju na pamet, tako da se taka vrsta problema rešava razgovorom, gde se čovek koji traži pomoć postiče da koriguje navike i da radi na svom duhovnom ozdravljenju. A recimo, kod ovih, što kažete, satanisti, ovi koji uživaju u tuđoj patnji, da li za njih ima neki savjet ili neki... Pa oni su isto ljudi koji su duhovno bolesni, oni mogu da se leče ako hoće, ali oni neće da se leče zato što prihvatanje takvog načina života njima omogućava veliki profit, zadovoljstva ovoga sveta, oni uživaju u seksualnim perverzijama, uživaju u ljudskoj patnji, uživaju da žive u nekim raskošnim kućama, znači oni uživaju u poremećenom sistemu vrednosti, oni ne uživaju u porodici, oni ne uživaju u deci, u prirodi, oni uživaju u deci i u pedofilnim odnosima, u tom smislu oni uživaju, po znacima navoda, to je bolesno uživanje. Znači, njih ne interesuje porodica, njih ne interesuje stvaranje dobrih ljudi, njih ne interesuje ništa što je vezano sa Bogom. Tako da, imamo svaki dan da u svetu 40.000 dece umire od gladi, svakog dana. Njih to ne interesuje. Oni rade na tome da što više dece umire. U Americi vi imate pred najpoznatiji satanistički praznik, Noć veštica, da deca masovno nestaju u Americi. Svake godine preko 50.000 dece i više nestane u Americi. Oni imaju svoju agenciju državnu koja se zove missingkids.com, gde oni iznose podatke o nestaloj deci. Tamo deca masovno nestaju, a naročito nestaju pred Noć veštica, kad se prinose ljudske žrtve. Tako da tam, to je luda kuća šta se radi. Znači, njih ne interesuje, oni uživaju u ljudskoj patnji i oni prave strategiju kako da ljude povrede, a najbolji način je kad od njih naprave robove. Dovedu ih u gradove, da zavise od struje, od vode, od hrane. Oni su potpuno onda zavisni od njih i s njima mogu da rade šta hoće. Znači, ako nećeš da se vakcinišeš, ako nećeš ovo, ako nećeš ono, ukidamo ti privilegiju, idi na selo ko Miroljub Petrović, pa tamo živi. Neću ko Miroljub da ja želim da budem seljak, hoće budem se školujem, hoće jednu utakmice u pozorište. Ako hoćeš, onda moraš da prihvatiš pravila igre koje smo mi uspostavili i ljudi to biraju. A zašto mislite da je čip u stvari žig zveri? Nisam ja rekao da je čip na ličnoj karti žig zveri. To nije, nisam ja da rekao da je to žig zveri. Šta je žig zveri, tačno mi ne znamo u tehničkom smislu, ali znamo da je žig zveri pripadnost Sotoni, pripadnost satanističkom sistemu vrednosti. Sad šta će oni da smisle kao pripadnost njihovom sistemu? Da li će da bude to što se nisi vakcinisao ili to što nešto nisi potpisao ili to što ne živiš na određeni način, to ćemo mi da vidimo, ali generalno to što ne živiš na određeni način koji oni definišu, to će da bude, i onda će oni da kažu žig zveri na određeni način, neće oni zvati žig zveri, nego, znate, mi se borimo protiv terorizma. Oni izazovu neki incident, pobiju neke ljude i kažu, znate, evo ih teroristi ubili ljude. Među nama ima terorista. Da bismo otkrili te teroriste, moramo da podignemo nivo bezbednosti, da svako od nas bude, da bude praćen, da razumete, to je u vašem interesu, da budete praćeni. Razumeš? I onda ovi koji su robovi sistema, ne može on iz grada, razumeš? Nema problema da budemo praćeni. I sad ih polako navikavaju, maske, znaš, nosiš masku. Ja nosim isto masku kada odem u grad, poštujem. Glumim kao da sam ja deo sistema, razumiješ. Da li maska ima neki simbolični satanistički simbol? Mislim, simboliku neku u satanizmu? Pa ima maske, ima u tajnim društvima, kako se zove, u satanističkim crkvama, jedan od rituala na kraju satanističkog bogosluženja su orgije. I kada se ulazi u satanističku crkvu, seksualne orgije,
čak se snimljeni su filmovi na tu temu. Jedan najpoznatijih filmova je sa Tom Cruiseom koji se zove Širom zatvornih očiju. Napisana je knjiga na tu temu koja se zove Da Vincijev kod, gde je prikazano šta se radi u satanističkim crkvama. Ima jedan tu iz Trstenika, satanista, s njim je pravljen intervju, on je isto pričao, pazi, u Trsteniku, to je 93. godine, znači pre skoro 30 godina, ti si imao satanističku crkvu u Trsteniku, znači malom gradiću Srbija, zamisli šta se radi u Beogradu, ili u Nišu, ili u Novom Sadu. I on kaže, mi kad dolazimo, to je bilo na periferiji Trstenika neka kuća, i onda, kažem, ti dolaziš i onda u tom predsoblju ima osoba koja je maskirana i ti dobiješ masku. Znači ti dobiješ masku i ulaziš unutra s maskom, znači ne vidi se tvoj identitet. I onda tu dolazi satanistički sveštenik, onda daje njima da puše marihuanu, da piju alkohol, pivo neko, da mi se malo poremeti svest, da onda lakše da mogu da učestvuju u satanističkom ritualu, onda satanistički sveštenik tamo ima nešto, donosi kave sa kokoškama, kolje kokošku, proliva krv. Ima u mom predavanju, bilo je na internetu, bilo je na državnoj televiziji 2000. godine je išao ceo taj serijal o sektama, a u mom predavanju Darvinizam i tajna društva, koga interesuje, može da pogleda, ima isečak sa tim satanistom iz Trstenika, gde on priča. I onda kaže, zakolje satanistički sveštenik kokošku, krv sipa u jedan pehar, jednu čašu, i onda taj pehar ide kod svih pritusnih i svim pomalo popiju. I onda tako vežbaju se da piju krv. I onda on savjetuje njih šta da rade, da treba što više ljudi da se prinese na žrtvu Sotoni, da se učlanjuju u vojsku, da imaju pristup oružju i tako dalje i tako dalje. I na kraju tog satanističkog bogosluženja satanski sveštenik određuje ko će sa kim, koji muškarac sa kojom devojkom ili ženom će da ima seksualni odnos. I onda svi u toj prostoriji imaju seksualni odnos sa onim sa kojim je sveštenik odredio. Oni mogu i da menjaju partnere, ali prvo imaju odnos i onda to jedni pred drugim imaju seksualne odnose sa maskama i ne vidi se identitet. I to isto u filmu Širom zatvornih očiju je prikazano. Znači, oni otvoreno kažu kako to izgleda. Ljudi to vole. Nema veze, malo ću popijem krv, šta to? Razumeš, ti imaš i neka alkoholna vina koja nose ime krvi. Razumeš, ja sam gledao, imaš drepčeva krv, medveđa krv. Razumeš, piješ krv, razumeš. To je normalno, je li tako? I u modernom svetu piješ vino, ovde se pije krv, je li tako? A šta je u stvari simbolika krvi? Pa po Bibliji je krv, kad se nekome prolije krv, njemu se oduzima život. I prolivanje krvi znači da je neko ubijen. I prolivanje krvi u ritualnom smislu, koji je još Bog uspostavio, jeste prolivanje krvi Mesije, Isusa Hrista, koji će da prolije svoju krv da bi platio otkup za nas, da nam pruži još jednu šansu da se pokojemo. I on je platio kaznu koju smo mi trebali da platimo. I to je simbolika prolivanja krvi posebnih životinja pod posebnim okolnostima koji ukazuju na spasitelja, na Isusa Hrista. Međutim, Sotona i njegovi sledbenici su to zloupotrebili, onda oni koriste krv u raznim ritualima, koriste da oni piju krv, iako je to medicinski i biblijski najstrože zabranjeno, jer preko krvi se prenosi hrana do svih ćelija našeg tela i krv je vrlo, čim se pojavi negde krv, bakterije tu se skupljaju, jer tu se hrane preko toga. Zato je potrebno da kad se neko poseče da se odmah opere, da bakterije ne mogli da priđu, znači da se opere rana i da se hermetički zatvori, da bakterije nemaju pristup. Međutim, oni piju krv, što je medicinski, zdravstveno i biblijski jezivo, strašno. I onda oni to uživaju u tome, evo poznati pevači, one Eminem i, ne znam, Lady Gaga i to. Oni se slikaju u kadi punoj krvi. Naruče krv, to je vjerojatno krv od nekih životinja, tamo idu mesaru, naruče, zapare se i onda napune kadu. Da li nije to neka veštačka boja? Pa nije veštačka boja, to se upražnjava, nije to od juče da oni koriste krv, oni uživaju u tome, oni uživaju u perverzijama, oni uživaju u gadostima. To su bolesti, pole majice kakve nose, pole tekstove njihovih pesama. To su pesme u kojima se poziva na samoubistvo, na uništenje, na gadosti, na perverzije. I to se reklamira i
Mladi to vole jer se nema ko da ih nauči, nemaju roditelje da brinu o njima i ceo svet propada stravičnom brzinom, tako da ide to u svom smeru. Mi sad možemo da se privremeno dislociramo, eto kažem, u prirodni ambijent, dok nam mečka ne zakuca na vrata i ovde, tako da ide to onako kao što je Bog zapisao u Bibliji da će se dešava, nije to Bog odredio, nego Bog na osnovu svog preznanja kaže šta će se desi, kao što dobar lekar zna da predvidi kad tamo neki puši, pije, drogira se, da predvidi šta će da se desi. Pa onda kaže desit će se to i to. Da se vratim još jednom na ovu situaciju, koliko po vašem mišljenju bi to trebalo još da traje? Da li bi to uskoro trebalo da se završi ili će još neki duži period to da traje? Jer to ljude najviše interesuje. Ovo sa koronom? Da. Pa ja mislim da to neće da se završi, možda se završi pa da umesto toga dođe nešto gore. Ali da se to završi, to nema šanse. Jer cela ta priča sa koronom, ona funkcioniše isto kao što sam pričao vezano za pušenje duvana ili alkohola. Znači, hajde dođi s nama malo se i onda on pije alkohol i onda mu bude muka povraća i tako dalje. Onda napravi se jedna pauza. Malo da se odporaviš, da se malo, aj sad ponovo. Pa onda opet ideš da se alkoholišeš, onda se već organizam malo navikava, jer organizam je dizajnera da se navikava da može da funkcioniše. Na svaki oblik terora. Pa onda opet malo pauza. Pa onda opet ideš da se napiješ i onda se tako i dok ne postaneš alkoholičar. Tako i ovde. Znači ide prvo malo korona, tamo na proleće, malo maltretiranje, karantin. Mislim, ja to nisam osetio, ali mene to ne interesuje. Ja živim na selu, kod mene nema karantina, nema zaključavanja. Ja se šetam po planinama i po selu, kod mene nema ja šta da se ode masku i da se zaključava, razumiješ. Ali ovi velikomučenici u gradovima, znači, prvo karantin, par meseci. Pa onda malo pauza, da se malo odmorite, sad što smo vas ovde malo terorisali. Pa onda bude pauza, očekujemo drugi pik. I onda ide drugi pik, opet ide razvaljivanje, razumeš? Znači, maltretiranje, zatvaranje, medijska kampanja, razumeš? Pa onda, ali to bude malo jače, žešće. Tako? Pa onda opet malo se odmorite, evo pauza, razumeš? To mene podsjeća kao ono kad oni teroristi siluju nekog. Nađu neku mučenicu, razumeš? Pa je siluju, pa onda je puste malo da se odmori. Pa opet dođu da je siluju, razumeš? Pa onda je tako više puta. Tako da ja mislim da ovo neće da prestane, da će to da bude bit će neke kratkotrajne pauze, ono kao evo otvorit ćemo granice, evo za novu godinu sad, evo smanjio se broj obolelih, sad ćemo malo da otvorimo, da liberalizujemo, razumeš? Jedno će opet da bude kidanje. Što će oni da uvode sve nešto restriktivnije, sve nešto gore i gore. Evo sad čujem, u Indiji se pojavila neka gljiva, nešto, neki novi virus, kao ono to, ko umre odmah, ko to se zarazi, umire posle 20 minuta, umire, gotovo, razumeš? Ali ta gljivica samo napada one koji su preležali koronu, one drugi ne. Pa što, oni će to da izmisle neku priču, ja sad, razumeš, mislim, te lovačke priče, da smo nastali od majmuna i ostalo, ko će u to da veruje, nek veruje, razumeš? To je za ove bezmozgoviće, velikomučenike, ove što žive po gradovima, razumeš? I onda oni njih prave majmune, razumeš? Pa to ti je kao u kafani, šta je kafana? Kafana je mesto gde se od ljudi prave majmuni. Znači, dođeš, desi, on te tapše, jel tako? On te tapše po desi majstore, razumeš, i ti tu piješ loče, u stvari to se ne pije, to se loče, alkohol se loče, pije se voda, ceđeni sok i tako dalje. Znači, ti tu dođeš da ločeš i ono tebe pravi majmuna. Znači, to tako funkcioniš. Tako i ovo planeta Zemlja, ono tebe pravi, po gradovima pravi od tebe, znači, gradovi su velike kafane, gde od tebe prave majmune. Ili utakmice, ti ideš u utakmicu da lomiš glavu, da psuješ. I sad ako ovi što bolje psuju, ovi se smeju kao ha, kako, ja, bravo, razumeš? Razumeš, psovanje majke jedni drugima. Prošla je utakmica u spori, fer i sportskoj atmosferi. Znači, ako niko nije poginuo u utakmici, bila je fer i sportska atmosfera. Ovi se gađali stolicama, psovali majku jedni drugima, sudiju psovali jedne, razumeš, ludilo, pijani, pivo. Znači, pivo nije alkohol, pivo je hrana, razumiješ, onda u polovremenu se loče pivo, znači pivo se ne pije, nego se loče, i ljudi to vole. Tako da, tome kraja nema,
i stanje će da bude sve gore i gore, to je moje mišljenje. Tako da šta će oni novo da izmisle, neke gljivice, neke babaroge, šta će izmisliti, to je za ove koji su u sistemu. Znači ti kad dođeš u konclogor, šta će on s tobom da radi, ti ne znaš, razumeš? Gospodine Petrović, recite mi, malo pre ste pominjali maske, koliko su maske korisne uopšte? Osim iz razloga da ne dobijemo kaznu. Pa, činjenica je da se maske koriste pod određenim uslovima kada postoji zaraza. I hirurzi i čak i u Bibliji postoji opis da kada je zaraza da treba da se nose te maske kao jedan oblik preventive. Tako da maske zaista imaju svoju funkciju kao vrsta prevencije gde postoji zarazni agens. Znači, to nije ništa sporno. Ovde je samo sporno da li zaista postoji neki zarazni agens ili ne postoji. Znači, stručnjaci kažu postoje, znači moraš da poštuješ kad si u njihovoj kući. A njihova kuća su ti veliki gradovi, većina planete Zemlje je njihova kuća, oni su tu gazde, ljudi rade u njihovom sistemu, tu su zaposleni, rade. I ti kad si u tuđoj kući moraš da poštuješ pravila ponašanja u tuđoj kući. Ako ti se ne sviđa, nemoj tamo da ideš. Znači, oni kažu, maske, maske. Ako nećeš nosiš masku, nemoj da ideš tamo, živi na selu kao Miroljub. Tako da, imaju maske svoju funkciju, zaštitnu, tamo gde je zaraza. I to i u Bibliji piše čak. Karantin, mora ti koji su zarazni da se odvoje fizički i postoji zaštita preko lica koja se stavlja. Ali ovde samo pitanje da li postoji zaraza ili je ona izmišljena, to je ključno pitanje. Tako da maske, ovi koji kažu, postoje ljudi koji kažu da postoji korona i da postoji zaraza i da postoji pandemija, ali da maska ne pomaže. Mislim, to nema smisla. Mislim, to je suludo. Znači, maska zaista pomaže kod zaraze i hirurzi to ne nose bez razloga, ima razlog, iako ja se ne slažem s mnogim aspektima u konvencionalnoj medicini, ali što se toga tiče, to je poznato još iz Biblije. A recite mi, kad smo već kod Biblije, da li ima reči o današnjoj situaciji uopšte u Bibliji? Kako nema, pa Biblija govori da svet ide ka svome kraju, da će biti stanje kao u Nojevo vreme, da će ljudi živeti jako nemoralno, da će biti luda kuća i to je sve ovo što mi danas vidimo. Znači, prema Bibliji mi živimo u posljednjim vremenima kada će ovo da doživi kulminaciju, ali znaš kako, ima jako puno ljudi koji pričaju gluposti decenijama i vekovima i onda ljudi kažu, to je ko ona priča kad je bio onaj pastir što je čuvao ovce tamo na planini i onda se šalio na račun ovih svojih komšija u selu i onda vikne, evo ga Vuk, ovi istrče sa puškama, gde? Kaže, šalio sam se. Pa onda on opet, evo ga Vuk, ovi opet s puškama, šalio sam se. I onda sledeći put stvarno se pojavili Vukovi i on počeo da viče, evo ga Vuk. Ovi kaže, evo, opet nas zafrkava, razumiješ, i nisu ni izašli i Vukovi poklali ovce. Tako funkcionišu satanisti i satanizam. Oni svoje ljude šalju da pričaju gluposti i smak sveta, gotovo, pa ne bude ništa. 2000. godina, smak sveta, svi čekaju smak sveta, nema ništa. 17. aprila 2014. biće smak sveta, svi mediji objavljuju. I onda oni to tako rade i onda kada u Bibliji se kaže da će da bude stvarno, da dolaze teška vremena, ma to smo već slušali 100 puta, te lažne, te sektaše što pričaju gluposti, ali ko je pametan vidi da ovaj svet ide u nepovrat, ali ljudi, evo, ja sam bio skoro u Beogradu, zidaju se zgrade, ljudi se sele po gradovima, razumeš? Ja se šalim, reka, evo, zidaju se grobnice po gradovima, ljudi trče u grade, ovo će se smiriti, to će da prođe, sad ćemo se vakcinišemo i da rešimo probleme. U stvari, stanje će, bude sve gore, ko je pametan da briše na selo što pre, da prodaje taj stan za koliko može para da dobije, ali nemaš ti kome da pričaš, ljudi vole to što vole i neki ljudi rade šta hoće, ide to sve svojim tokom. A reci mi, pošto Biblija dosta toga proriče i ispunjava se, da li je to možda nešto sporno što se tiče te knjige ili su stvarno ti autori te Biblije mogli da proreknu od pre 2000 godina
ovo današnje situacije i to stanje? Pa u Bibliji ništa ti ljudi nisu proricali. U Bibliji su ti ljudi koji su pisali Bibliju, i to jasno piše u Bibliji, samo zapisivali ono što im je Bog rekao. Znači nisu oni svojom pameću da su oni bili nešto vidoviti, da su imali neke nadprirodne moći, oni su jednostavno samo bili zapisivači onoga što im je Bog rekao. Na koji način? Znači, Bog se ljudima otkrivao na razne načine, nekada se lično ljudima sa njima razgovarao, Isus Hristos dođe kod čoveka, kao što je bilo sa Avramom, kao što je bilo sa Isusom Navinom, kao što je bilo sa Mojsijem. Nekada se Bog njima javio u viziji, nekada mu se javio u snu. Znači, postoje različiti načini kako se Bog ljudima javljao, piše u Bibliji opisano, i onda Bog njima kaže, najpoznatije proročke knjige vezano za posljednje vremena su knjiga proroka Danila i knjiga Otkrivenje koju je zapisao apostol Jovan. I te dve knjige u stvari čine jednu celinu. Gde Bog njemu daje viziju i kaže to i on zapisuje to što mu je Bog pokazao i on to zapisuje. Znači nije on to zapisao s nekom svojom pameću da je on bio vidovit, nego Bog mu kaže bit će ovo i cela priča je vrlo jednostavna. Kao kod bolesnih ljudi. Znači, ljudi će da izaberu da žderu, loču, drogiraju se, kuraju se i idu u smrt. Čovečanstvo će da izabere da živi nemoralno, da odbaci sve Božje zapovesti, da se kurva, da laže, krade, ubija, ratuje i tako dalje, i posljedica toga će da bude jednostavno propast, s tim što će, i Bog o tome govori, da će doći da će ti satanisti koji vlade ovim svetom da ujedine čitavo čovečanstvo i da će krenuti progon te minorne manjine koja ne želi da prihvati taj satanizam. I to mi danas imamo na delu. Da oni celu planetu kontrolišu sa darvinizmom. Znači, cela planeta uči da smo mi potomci majmuna. I nema nijedna država da se tome suprotstavi. Cela planeta je legalizovala alkohol, duvan, sad se legalizuje marihuana, ove zabranjene droge se prodaju ovako, razumeš, i tako dalje. Tako da mi živimo na planeti koja je satanistički centralizovana. Evo ovo sa koronom. Jel ima neka država da kaže kakva bre korona, bre, koga vi zafrkavate, bre, paljba odavde da vas ne vidimo, mrš, to ih najure. Pa nema, ceo sistem zdravstveni u svim zemljama sveta ti rade lekari koji su u sistemu Svetske zdravstvene organizacije. Ti lekari, mnogi od njih, oni odlično znaju šta se tu radi. I oni rade maksimalno dobro koliko mogu. Ali moraju da ispunjavaju naređenja da bi sačuvali posao, da bi izgubili karijeru. Razumeš? I nema nijedne države na svetu da uzme i da protera lekare Svetske zdravstvene organizacije. Da kaže, to se zabranjuje ova goveđa medicina. Nema da sam čuo da neko promoviše vakcine. Smrtna kazna za šta su vakcine? To je jedan od najstrašnijih oblika trovanja ljudi. Razumeš? Pa koga to interese, čoveče? Pa 95% ljudi se vakciniše svoju decu. Ali pazi, medicinski radnici neće se vakcinišu, oni odlično znaju šta je to. Studije pokazuju da u Srbiji 3% lekara se vakciniše. Oni znaju šta je vakcina. Oni neće da pričaju, razumeš, jer da ne bi izgubili licencu i razumeš posao. Tako da, ljudi vole destrukciju i Bog vidi u kom smeru to ide i kao što dobar lekar možda vidi ovaj puši, pije, drogira se, on će da se razboli i da umre, razumeš? Ne trebaš ti da budeš prorok veliki, da bi to moglo, da to se zove predviđanje u nauci. Tako Bog vidi u kom smeru to ide i on kaže, desit će se to, i u Bibliji se opisuju u knjizi Otkrivenja i u knjizi proroka Danila, Bog zapisuje da će se formirati jedna velika krvoločna zver, kao jedno svetsko carstvo koje će da maltretira sve stanovnike planete Zemlje. Baš se kaže svetsko carstvo. Pa kaže da će da pokori sve narode, plemena i jezike. Znači, ima da pokori celu planetu, to otvoreno tako piše. Knjiga Otkrivenja 13. poglavlje, ko hoće može čita, ili knjigu proroka Danila, 7. poglavlje. I tu se otvoreno kaže da će to da bude globalno. I to mi danas vidimo. Imate globalnu manipulaciju, ne sme niko da pisne. Ko sme da pisne? Znači, jer sve države su ucenjene. Ti ako hoćeš plate, penzije, razumeš, ti moraš da si lojalan svetskim finansijskim moćnicima koji ti pozajmljuju pare. Jer nijedna država nema novac da finansira demokratiju. Plate, penzije, zaposleno. I što više ljudi guraju u sistem. Otvaraj nova radna mesta, to je sigurno. U stvari to je
Mladi ljudi to ne znaju, ali ovi koji su malo stariji sećaju se tamo 90. godina kad su uvedene sankcije. Samo preko noći nestale plate, nema penzija, nema, gotovo. Nema pozajmica, nema penzija. Nema plata. Nema hleba. Razumeš, i nema hleba, nema u samoposluge prazne. Si došao da živiš u veliki grad, izvoli prijatelju. I onda ovi sada misle da ja imam sigurnu penziju, ja sam to zaradio, to meni ne može niko da oduzme, je li tako? Važi, hajde da vidimo. Zavrne slavinu za čas ovako preko noći. Šta ćeš da jedeš? Pa ako će svi da umru, neka umrem i ja. Važi, prijatelju. Ja neću da umrem. Razumeš, ako će svi da umru. Vi umirite, ja neću. Ja ću se borim dokle bude mogu. Ali on ima karticu. On ima karticu koja će da ga spasi. Da. Ima besplatno lečenje. Gospodin Petrović, ako kažete da Biblija, to je da su ljudi samo zapisivali ono što je Bog rekao, znači pre 2000 godina je Bog rekao da će danas ovo da se desi, ili tako? Biblija je pisana u periodu od pre 3500 godina do pre 1900 godina, znači od 1500 godina pre Hrista do u prvom veku je završeno pisanje Biblije. Znači, Bog je zapisao šta će se desi i to je nešto što, kako kaže Solomon u Bibliji, kaže, nema ništa novo pod suncem, sve isto, što je bilo, to će biti. Istorija se stalno ponavlja, tako da nema nikakvih novih momenata. Onaj ko zna istoriju, da nikad nije čitao Bibliju, on vidi šta se dešava, u kom smeru to ide. A oni koji su još čitali Bibliju, istorija samo potvrđuje ono što Biblija govori. Sve što u Bibliji zapisano, to potvrđuje istorija i medicina i arheologija i paleontologija. I moja glavna disciplina kojom se ja bavim, evo već skoro 30 godina, je naučna verifikacija Biblije. Jer Biblija je ekstremno važan udžbenik i sve naučne discipline kojima uzmete da se bavite potvrđuju da je Biblija tačna. Tako da u Bibliji su dati detalji, ne samo što vidimo šta se dešava, nego u Bibliji je Bog rekao sve ovo što se dešava, ali opet kažem, i da čovjek ne čita Bibliju, može da vidi da ovo sve ide u bestraga, ali oni koji čitaju Bibliju, oni znaju i detalje i kako da žive i kako da se sklone i znaju pravu pozadinu cele ove priče, da ovo nije neka porodica tamo od nekih, pa oni vladaju svetom, to su terorističke organizacije koje u pozadini funkcionišu, koji rade i koji manipulišu, koji kontrolišu čitavu planetu. Tako da, mislim, kontrolišu gradove, ne kontrolišu sve pojedince, jer pojedinci postoje, Isus lepo kaže, ne boj se malo stado, jer bi volja Oca vašega da vam da carstvo. Znači, postoji mali broj ljudi koji misle svojom glavom i upravo će ti ljudi biti najviše šikanirani. Evo sad, pošto je sada aktualna ova pandemija, takozvana korona, bila je pandemija u 14. veku, kuge. I šta se onda desilo? Tad je bila prava pandemija. Još su ljudi živjeli ko svinje. Oni su bacali izmet kroz prozor na ulice gradova. Bacali su đubre, oni nisu imali kanalizaciju, oni nisu imali vodovod. I onda bila epidemija, znači umirali su strašno, to su milionske žrtve bile. Međutim, bila je jedna grupa ljudi koja je živjela po Bibliji, koja je čitala Bibliju i primjenjivala zakone higijene zapisane u Bibliji. I oni su bili najzdraviji, kod njih su bili retki koji su oboljevali i koji su umirali od kuge. A koji su ti ljudi bili? To su bili Jevreji, jer Jevreji jedini čitaju Bibliju. Ovi drugi niko ne čita Bibliju. I onda su skočili, cela Evropa je skočila da spaljivali su Jevreje. Njih su optuživali da su oni krivi za kugu, za epidemiju. One koji su najzdravije živjeli. Jer Bibliju ne čita niko, samo Jevreji čitaju Bibliju, hrišćani kažu da je Biblija ukinuta, čitaju samo drugi deo Biblije, Novi Zavet. Oni prvi deo ne čitaju, gde su dati zakoni. Muslimani isto ne čitaju. Oni kažu da je Biblija falsifikovana. Jevreji su čitali i oni se toga pridržavali i bili su najzdraviji. I oni su danas najzdraviji, jer jedini oni čitaju Bibliju. Sad će naravno oni da mu pronalaze manje, ali oni ne prihvataju se za Mesiju, oni ovo. Ali ja pričam sad o higijeni. Jevreji su spaljivani u Evropi. Oni koji su najzdraviji, spaljivani. To su ih ubijali i optuživali lažno i tako da je. Tako će isto i da bude danas. Ovi koji su najzdraviji, koji žive u prirodi, koji se zdravo hrane, koji pomažu drugima da ozdrave, oni će biti šikarinirani i to se danas dešava. Pa pogledajte šta se desilo najvećem svetskom lekaru za lečenje najtežih bolesti, to su psihijatrijske bolesti i narkomanije. To je najveći svetski lekar, ne najveći srpski lekar.
doktor Branislav Peranović. Oni su njega optužili da je on navodno ubio nekog narkomana kome je on život spasio. On njega digao iz mrtvih. I taj narkoman je posle izvršio samoubistvo jer je poludeo, hteo da ide kući i pod velikim stresom mu se kiselina izlila u disne organe i ugušio se. Oni su njega optužili, doktora Peranovića, da je on ubio tog čoveka. Pa jeste najvećeg lekara na 20 godina robije, a vi danas imate masovne ubice koji budu osuđeni na 5-6 godina u Srbiji pričam. A što je ovo zapadno pravosuđe, da ne pričam kako je to razbojničko pravosuđe. Ali u Srbiji vi imate. Šta vi to možete? Tako da će, vi kad pogledate evo ovih dana na naslovnih strana, oni koji se najviše zalažu za higijenu, za priče o zdravom životu, oni se najviše napadaju. Pa mene, pogledajte koliko su mene napadali i pljuvali i najstrašnije laži o meni pričali. Pa ko je više knjiga o zdravlju objavio i higijeni nego ja? Mislim, ovo nije kompliment, ali niko drugi ne radi, pa onda ja ispadnem kao da ja. Imate na sajtu zakonizdravlja.com, jedino Amerikanci imaju bolji izvor literature o higijeni i prevenciji na svetu, pa onda mi, na našem govornom području. Zahvaljujući im knjiga koje sam ja objavio preko mog instituta za prirodnu medicinu. Pogledajte kako mene napadaju, kako me vređaju i kako hoće da me hapse i da me likvidiraju i nazivaju najpogrdnijim imenom. Ali to je samo nešto što se dešavalo u prošlosti, to nije ništa novo i to će da se nastavi dalje. Oni koji su najzdraviji, oni koji su najmoralni, vi kad čitate Bibliju, svi ljudi koji su živali zdravo i koji su pozivali na moralan život, svi su bili ubijeni i pogledajte i šta su Isus uradili. Koga je Isus dirao? Oni su njega proglašali da on ruši državu, da je on razbojnik. I to što se desilo Isusu, to će se desiti, to se sprema da se desi svim ljudima koji hoće misle svojom glavom. I to nije ništa novo, to se dešava kroz celu istoriju. To se kroz celu istoriju dešava, tako da ne treba mi da budemo nešto iznenađeni. Treba gledamo svoja posla, da se sklonimo u prirodni ambijent, da se pripremamo, razumete, ko što se pripremao Draža Mihajlović i Iskenderbeg, gerilsko ratovanje, idemo u prirodu, oni će nas da optužuju ko što su optužili Dražu Mihajlovića, da je zlikovac, da je ovo, da je on kolaboracionista, da je on je spasio 100.000 života. Oni su ga proglasili ratnim zločince, ko što su proglasili i doktora Peranovića, ko što su Isusa Hrista proglasili, ko što su sve pametne ljude u istoriji ubijali i proganjali. A fukare su dobijali Nobelove nagrade za medicinu, za higijenu, za zdravlje. Mislim, to je planeta Zemlja, planeta majmuna. Tako da treba budemo realni i da se pripremamo za teška vremena koja dolaze, ali ta teška vremena su samo kao porođajne muke. Žena kad se porađa malo je neprijatno, iako danas je znanje toliko uznapredovalo da žene koje su pametne znaju da se pripreme za kućni porođaj i praktično imaju bezbolan porođaj. Postoji knjiga Bezbolni porođaj koju su pisali naši autori, ima je besplatno na našem sajtu, Centar za prijenočke studije ima link kućno porađanje koja će može da pročita. Tako da treba da gledamo svoja posla i da razumemo u kakvom svetu živimo. Ali imate neki praktičan savjet za koronu, kad već? Pa znaš kako, moj savjet je da čovjek čuva zdravlje. Šta znači čuvati zdravlje? Postoje određeni principi zdravog života. Mogu kratko da ih spomenem. Znači, vodeći uzrok smrti u stvarnom svetu je nezdrava ishrana. Znači, čovjek je po anatomiji bilje. Čovjekova hrana treba da bude zasnovana na integralnim žitaricama. Ovas, raž, ječam su najzahvalnije žitarice. Pšenica, može od nje da se pravi najbolji hleb, ali ovas, raž i ječam potopiš uveče 5 čajnih kaščica ovsa, raž ili ječma, jedno to je, u vodu, staviš u frižder, ujutru procediš vodu i to što ti je ostalo staviš u blender, ubaciš jednu bananu, izmiksaš ili neku voćku i staviš malo suvog voća, staviš malo badem, orah, lešnik, imaš energetski obrok vrhunski. Možda jedeš to i da bude sa slanom, sa nekom salatom. Znači, čovjek je po anatomiji bilje. Najizdržljiviji ljudi su. Znači, ishrana da bude biljna. Umesto mesa da sjedu integralne žitarice, da sjede soja. Da li soja je ovo? To su priče za malu decu. Soja, otrovna soja ovo, soja je... U zemljama tamo dalekog istoka žene uopšte nemaju bolne menstruacije zato što jedu soju. Nemaju bolne menopauze zato što jedu soju svaki dan. To je jedna od najzdravijih biljaka. Ali neki kažu da soja nadima. To su gluposti. Soja kaže da je za... Jeste, nadima ga i voda, nadima ga i ceđena pomorana, ali pivo ga ne nadima.
Pivo ga ne nadima i viski ga ne nadima i rakija ga ne nadima. Vilja moka. I gorki list. Toga ne nadima, ali soja nadima i ceđena pomoranđa nadima i izvorska voda nadima. Znači, to su te goveđe priče, je li tako? Znači, da čovjek bude na biljnoj hrani. Integralna žitarica je strateška namirnica. Moj čukunđet Đuračka strio od Skenderbeki govorio, dajte mi samo 2 stvari, pobeđu svakog neprijatelja. Žito i oružje. Isto danas. Kad imaš žitarice i kad imaš oružje. Oružje, Sveto pismo, to je glavno oružje. Da imaš znanje. Znanje je moć. Kad imaš znanje, onda si jak, onda si nepobediv. Ne možeš niko s tom da manipuliš. A ne ti imaš oružje, kupio si na crno, imaš dozvolu. Neće to da te spasi od krstarićih raketa i nevedljivih aviona. Nego znanje, kefalo. Dalje, pored ishrane. Treba čovjek da živi u miru, da nema stres. Živiš u prirodnom ambijentu. Proizvodiš samo šta ti treba. Da imaš slobodno vreme, da provodiš sa decom, sa pametnim ljudima. Da piješ dosta vode, nema da piješ kafu. Ja pijem 1 kafu, pa kafa je u najmanjim količinama otrov. Izaziva pojačano lučenje želučne kiseline, aritmije srca, podiže krvni pritisak, diuretik izlači tečnost iz organizma. Kakva kafa? Ujutru popiješ pola litra mlake vode i pola limuna, ako ne možeš bez kafe, to ti je bolji tonik nego kafa. Nema alkohola, alkohol u najmanjim količinama je štetan. Pustiš ta priča doktor Nestorović, on ujutru zvizne 1 rakiju i 1 kafu i slatko od dunja. Pusti i njega, on je stručnjak koji je, razumeš, se školovao na ovim njihovim fakultetima i on priča to što je naučeno, je dobra namera, tako je naučen. Dalje, može budeš fizički aktivan. Najbolje rad u bašti, voćnjak. Ako nemaš, izađi u šetaj malo po prirodi. Ako nemaš prirodu, šetaj po parkiću tu gde imaš. Razumeš? Znači, nikakvi narkotici, voliš slatko, jedi banane, urme, smokve, suve grožđe, nema da jedeš ove čokolade i kekse iz prodavnice, ovo smeće. To su, i onda ćeš imati jak imunitet. Ti uvek možeš da imaš u kući, da imaš neku mini kućnu apoteku. Evo, navešću ju recept jedan. Jedan recept. Uzmeš u 1 posudu, iseckaš 15 grama belog luka, 15 grama crnog luka, 15 grama rena, 15 grama đumbira i 15 grama ljute paprike. Može i u prahu, može i sveže. Iseckaš 15 grama. I ubaciš u blender. I u to sipaš litar jabukovog sirćeta. I izmiksaš u blenderu. I sipaš u teglu od 2 litre. I zatvoriš. I svaki dan mućkaš 1 put ili 2 puta ujutru i uveče. I posle 14 dana ti se dobije jedan napitak koji se zove imunotonik. To je čuvena formula doktora Johna Christophera i doktora Schulza. To možeš da držiš tako u tome. I onda kad, ako ne daj Bože, počne da te nešto boli grba, osjećaš groznicu, uzmeš 1 supenu kašiku toga i popiješ. Imunotonik, za jačanje imuniteta. Eto, jedna jednostavna formula. Sve ove biljke imaš da kupiš tu. Ako nemaš đumbir, ne moraš da ga stavljaš. 15 grama. Stavi ovih drugih malo više. Beli luk imaš, crni luk imaš, ren imaš, ljutu papriku imaš, sve imaš. Eto ti imaš kućnu biblioteku za imunitet ako ti skoči malo da popiješ. Postoje i druga receptura, na primjer, ali... Ako ima problem sa želucem, to je sve ljuto, mislim, može on to da... Može da pije. Problem sa želucem imaju oni koji piju kafu, koji se nerviraju, koji jedu meso, oni imaju problem sa želucem. Postoje ljudi koji imaju pomeren želudac, treba da odu kod nekog kiropraktičara da im namesti želudac. Ali generalno nema tu... Evo imate, postoji druge recepture za imunitet, na primjer Imunoplus, Echinacea. Samo Echinacea, to je najlekovitija, jedna od najjačih biljaka za imunitet. Beli luk i Echinacea, to su 2 najjače biljke za imunitet, ali Echinaceu niko ne proizvodi kod nas. Ali može na internetu da se kupi koren Echinacee, ko hoće, uzme 100 grama korena Echinacee, sitno isecka, stavi u blender, odozgo sipa litar vodke ili 40% rakiju, izmiksa, drži u tegli od 2 litre, to će biti malo više od litar, to će biti 1,5 litar, ta rakija
I mućka svaki ujutru i uveče 14 dana, 2 nedelje, i to se pije 60 kapi, ako ne znam nešto, ili za deca to mogu da piju onoliko kapi koliko imaju kilograma, kad ga boli grlo ili mu opadne, a ne svako malo trči se kod lekara. Ima jedna sjajna knjiga, zove se Kako odgojiti zdravo dete i sačuvati ga od lekara, čuvenog američkog pedijatra, doktora Roberta Mendelsona. Ima besplatno knjiga na sajtu zakonoizdravlja.com. Može da se kupi preko sajta ipmproizvodi.com. Možda pročitate. Svako malo trčiš kod lekara. Čuvaš decu. Pročitaj knjigu Vakcine, novi genovci, da viš šta je vakcina. Ne ti vodiš dete na vakcinaciju i posle kad se razboli dete, kukaš. Lekari ti krivi. Lekar radi ono što mu je naređeno i što mora da radi da bi primio platu i sačuvao karijeru. Neki kažu da, neki lekari su rekli da postoje i mogućnost da se aerosolno prima vakcina. Postoje razni načini kako oni nas mogu da truju. Mogu da nas truju od ozgo sa tim chemtrailovima. Mogu da nas truju, ja sam skoro čitao jedan naučni rad gde oni mogu da nas vakcinišu nazalno. Naprimjer, ja kad sam išao u Crnu Goru u septembru ove godine, i onda nisam teo da idem da vadim krv, da me buše ovde, razumeš, nego sam išao kao na taj PCR test. Znaš ti šta je PCR test, čoče? Uzmu, to su ovoliki štapovi, oni za bris. Uzet će mi bris iz grla i bris iz nosa. Okej. Sad sam ja očekivao, uzet će malo iz grla, malo tu iz nosa sa vrha. Znaš ti kad je ona meni zabila onaj štap skroz do nazalnih kostiju. Znaš kad je zabila, brate. Znaš kako je bilo neprijatno. A ti imaš jednu tanku kost između nazalnih kostiju, nosnih kostiju i moždanih, i kostiju mozga. Tanka kost. I čitao sam naučni rad, o tome je govorila doktorka Lauren Day, jedna američka poznata doktor. Da oni mogu da preko tih štapića sa kojima rade bris, kad ti zabije to do nazalnih kostiju, znaš ti umesto tu samo na vrhu da uzme malo, razumiješ? On ti zabije do gore skroz. Znaš ti kako je bilo neprijatno? Neki kažu 12 do 15 cm je to da uzme. Ma ne znam, ne ode 12-15 cm, ode duboko sad, da li 12-15 nisam merio. I onda on na vrhu tih štapića za bris, oni mogu da stave određenu hemiju i da ti zabiju ovde do nazalnih kostiju, preko te kosti koja deli kosti mozg, razdvaja mozak od nosa, oni mogu da, ta kost je porozna, mogu da tu hemiju da ti ubaci i da te na taj način vakcinišu da te truju, preko tog štapića za bris. Mislim, oni imaju bezbroj, zato njima ako padneš u ruke, kukala ti majka. Zato čuvaj zdravlje, prijatelju. Mislim, lekari mogu ti pomognu kad umireš, kad se slupaš kolima ili tako dalje, pa moraju da te sklapaju. Ali čuvaj svoje zdravlje da njima ne padneš u ruke. Koliko god da su oni dobronamerni, a većina su dobronamerni, oni rade prema instrukcijama Svetske zdravstvene organizacije, koja je jedna, razumeš, teroristička organizacija, razumeš? Nemoj njima da padneš u ruke, čoveče. Čuvaj svoje zdravlje. Neće čuvaš zdravlje. Posle kuka i lekari. Šta lekari? Lekar radi najbolje što može. Radi čovjek za platu, limitiranje. Nesta, drugi su ti krivi, razumiješ? Čuvaj svoje zdravlje, prijatelj. A ne malo zasrbite, uvo ti trčiš kod lekara. I onda ovaj viče korona, tako su mu rekli, vidi kogo dođe ovde nešto bolesno, mora se testira na koronu, razumiješ? I samo pošalje kod nas u laboratoriju, razumiješ? I ovaj testira, i ovaj iz laboratorije, korona. Korona, sve je korona, sve. Srbi ga zadnjica, ja, doktor, srbi me zadnjica. Moraš se testiraš na koronu. Testiraju ga na koronu, brate. Ja, pozitivno na koronu, zato tebe srbi zadnjica. Pozitivno na koronu, jeste, to su nuspojave korone. To je jedan pokazaj, kad te svrbi, znači korona. Došao si mečki na rupu i sad posle kmečiš. Znači, čuvaj, pazi. Ti ideš ule, evo ja sam šeto, tu na Srljaškim planinama ima put, jedan rimski, stari rimski put Via Militaris, kojim se putovalo iz Rima za Carigrad. Tom putu ti ideš putem, ono stoji smuk od 2 metra, brate. Poskok. On te ne dira. Ti prođeš pored njega, on te ne dira. Ako staneš mu na repu, onda si nagrabusio, da te skoče tu griju. On stoji, ti ga zaobiđeš, on te ne dira, ti njega ne diraš, kraj priče. Nemoj da čačkaš večku.
ideš, šetaš, pazi da ne staneš zmiji na rep, na glavu, neće te ugristi. Znači, gledaj svoja posla, živi zdravo, nema nikakve korone, kuge, epidemije, ptičji grip, svinjski grip, kengurov grip. Ali po Bibliji kažete da je ovo krajnje, zadnje vreme, odnosno... Ja smatram da je ovo na osnovu Biblije i na osnovu naučnih, mi smo objavili jednu knjigu koja se zove Posljednji dani planete Zemlje. Sa naučnog aspekta ova planeta više ne može da izdrži ovo razvaljivanje koje ljudi rade. Znači, ne može. Tako da mi živimo u posljednjim vremenima da će planeta da prođe kroz jednu katarzu, kroz strašne stvari. Ja si meni stalno odzvanja u glavi reči moje babe koja je živjela ovde u ovoj kući kod mene, ovde da sam ja došao da živim na selo. Kaže, sine, za vreme Drugog svetskog rata su dolazili iz gradova, zlatom su plaćali kilo brašna. A to nije bilo davno, to je bilo pre par decenija. Ja sećam kad su bile sankcije 90. godina, sam išao kod mog strica u Crnu Goru. Prvi put kad sam otišao od 1990. kod njega, kao odrastao čovjek, selo opustilo, niko ne dolazi. Niko. Međutim, tamo uveli sankcije 91. 92. Počela familija da dolazi, da poseće rođake. Evo mi došli da vas postimo, nose kante, cegere, torbe, došli po krompir, po luk, po kajmak, po sir, razumeš, došli da se grebu za hranu. Došli na ručak. Došli na ručak, velikomučenici, oni su građani, akademski građani, malo građani. Došli da posete familiju, to će sada bude, kad počnu da posećuju selo, familiju, da vide. I to se sprema. Ma daj, nema da pričaš gluposti, čoveče, daj. To će da se smiri, važi. Tako isto, sećam se, 1975. godine jedan moj prijatelj iz Dalmacije, on je imao veliki biznis u Zagrebu. Zvao se Šime Anić, čuveni. I Šime, on imao porodicu veliku i ovo sve, razumeš. I on 75. godine rasproda kuću u centru Zagreba, lokal, ne znaš šta sve nije imao, proda, sve rasproda. I pokupi familiju iz Ameriku. Kaže, Šime, šta je s tobom? Kaže, ovde uskoro Tito kad umre, ovde će bude klanica. 75. Šta lupaš, bre, kako Tito da umre, bre? Pa on je besmrtan, on ne može da umre, bre. Čovječ, on će večno da živi. Ljudi su verovali u gluposti, razumeš? Će Tito večno da živi. Ovde su njima isprali mozak da je Tito maršal, da je to, razumeš, jedan zlikovac, jedan razbojnik, jedan pljačkaš, jedan ubica. A ljudi take vole, razumeš? I ovo je otišao iz Briso, prepoznao čovjek i onda kad je krenulo kidanje, razumeš, onda si, Šime je bio u pravu, pa bio u pravu. Ali Šime je bio biblijski religiozan čovjek, znao je Bibliju jako dobro i prepoznao je stvari, vidio u kom smeru to ide, razumeš. Čak 15 godina pre ovaj... 5 godina, pa Tito je umro 1980. Da, ali... 15 godina pre nego što je rat krenuo, ludilo je krenulo već tamo 80. Posle Tita je odmah krenulo ludilo. Čime Tito umro, odmah iste godine su bile demonstracije Kosova Republika. Razumeš, odmah je to krenulo. Čovjek je to prepoznao u kom to smeru ide, razumeš. A ljudi veruju u laži, ljudi i danas veruju u laži kao i u vreme Šime Anića. Daj, to ne može se desiti, čoveče, ma daj, Tito da umre, ma ne može Tito da umre, čoveče, znači večno da, tako i ovo. Ma daj, čoveče, dolazi novi novo 1000-godišnje carstvo, to će bude raj na zemlji, Beograd na vodi, razumeš, važi, ba, to metro, važi, ba. Ljudi to veruju. I šta, kome ti da pričaš, nešto da pričaš, ispadneš budala. Odeš na selo, gledaš svoja posla, razumeš. To je moj savjet. Onda si teoretičar zavere ako pričaš tako. Pa ti ako pričaš pametne stvari, ti si teoretičar zavere. Ako pričaš gluposti, onda si licencirani, akreditovani naučnik. Tako da izvoliš šta hoćeš. I dobiješ diplomu. I dobiješ diplomu. Evo ja sam završio 3 fakulteta i opet me nazivaju teoretičan zavere. Tako da možda imaš i diplome njihovih goveđih fakulteta, ako nisi u njihovoj priči, oni te nazivaju šarlatanom, nadrilekarom, kvazi naučnikom, kvazi doktorom, teoretičarem zavere, razumeš, tako da, to je njihova terminologija, ali mene baš briga, ja mnogo ne hajem, razumeš šta, miševici uču, ja se družim s lavovima i živim u lavovskom ambijentu, prirodi, uživam. A da ste u mogućnosti da rešite ovu situaciju, kako bi rešili?
Pa ne može ova situacija. Ovu situaciju može jedino Bog da reši. I Bog je rekao da će da se umeša u tok ljudske istorije tako što će da obnovi teokratiju. U jednom vremenskom periodu će da uspostavi državu koja će da bude red. I ta država će da bude videlo čitavom svetu. To je biblijsko proročanstvo. I to će da se desi. Ja ne mogu to da rešim. Kako ja da napravim red u Srbiji, na primjer. Ili u svetu. Da ste u mogućnosti da... Pa kad bi ja da sam u mogućnosti da mi Bog da Bog stane iza mene i kaže, Miroljube, vidi. Da Bog meni kaže ono što je rekao Mojsiju. A to može se desi sad. Ja sam mali da se Bog meni javio. Ako nema niko bolji, možda se Bog i meni javi. Jer Mojsij isto otišao u selo da živi. On je bio na faraonovom dvoru, bio glavni baja tamo. I onda je pobegao. Teo on tamo da brani neke svoje sunarodnike, ovi skočili da ga ubiju. I on zbrisao. Otišao tamo da čuva ovce. Tako sam ja došao na selo. I Bog dođe njemu, on čuva ovce, on dođe njemu, dođe mamo. Kaže njemu Bog. Idemo da napraviš red. Znači ja ću da pravim red, ti ideš ispred mene. Ne sme niko te dira. I onda je Mojsije pravio red, odnosno Bog preko njega. Kad bi meni se Bog javio i rekao, Miroljube, da se napravi red, ja sad kad bi krenuo da pravim red, odmah bi došla interventna policija, razumeš, da me hapsi, da me razumeš. Odmah bi poslali ekipu da me razumeš. Ali kad bi Bog stao iza mene da ne može niko fizički da me dira, onda bi se napravio red. Znači, napravio bi se red preko noći, uvedeš dobre zakone. Znači, zabraniš širenje laži, zabraniš širenje smrti. Znači, prvo ugasiš sve zvučnike preko kojih se emituje laž. Ti imaš armiju lažnih medija koji pljuju svakog dana, svakog minuta, svakog sekunde. I to ono što kaže gradonačelnik ili ne znam šta je predsjednik opštine Jagodina, Dragan Marković Palma. Kaže, dokle ćeš bre više da lažeš, da plašiš ovaj narod, bre? Dokle ćeš više bre da plašiš ovaj narod? Aj prekini malo, brate. Da malo udahnemo vazduh. Razumeš? Znači sve te glasnogovornike, te lažovčine, te kvazi stručnjake, te korumpirane naučnike, razumeš? I te njihove medije, novinare, to se odmah zavrće šija, zavrću se uši, razumeš? To se ukida laž, promocija smrti, onda uvodiš zakone. Ne, ti imaš sudske pravosuđe, razumeš, ne možeš da reši problem, ne možeš da reši jedan proces po 2 godine, po 5 godina, po 12 godina. Uvodi se red, uvodi se zakonodavstvo, brate. Uvode se zakone, se zna šta se sme, šta se ne sme. Se ne sviđa, idi u Evropsku uniju, briši, brate. I napraviš red. U državi ovako preko noći. Ali možeš ako Bog stane iza tebe da te jer pazi, Mojsije kad je došao da uvodi red među Jevreje, oni skočili da ga ubiju. Skočili da mu se krvi napiju. I Bog se umešao kad ih je nalupo tamo, oni svi, razumeš? Koga ćete bre vi da ubijete? On ih pošalje u pustinju i sve ih pobije. Pobije ceo narod, Bog. I njihove sinove uvede u obećanu zemlju. Sve bandite razvali, brat. To treba nema na mozgu. Znaš ti koliko ti imaš ovde u Srbiji tih komunjara, tih ispranih mozgova, tih Evropljana, ti razumeš? Oni ne daju svoje deci da se razvijaju, maltretiraju ih, da se kurvaju, da se drogiraju, da idu u ove goveđe evropske škole. Razumeš? Ti imaš, znaš koliko bi tu, ali to se reši ovako. To se ovako reši. Ali, i ti imaš u Bibliji opis kako se zavodi red. Imaš zakone, to se primeni i završena priča, to se reši ovako. Znači, ukidaju se porezi, kakvi porezi, brate? Da ja plaćam porez na moju zemlju. Pa ovo je meni Bog dao, razumeš, to kad dođe okupator, onda ti njemu mora da plaćaš porez, jer je to njegova zemlja i ti plaćaš na rentu. Šta je porez? Porez je renta. Ti moraš da plaćaš rentu na svoje imanje, okupatoru. I sve zemlje sveta su okupirane. Od strane međunarodnih teroristi moraš da plaćaš porez. Znaš? To znači ta zemlja naša u stvari pripada njima. To je pripada njima, jer ti ako ne plaćaš porez, on će ti oduzme zemlju. On će ti oduzme stan. On će ti oduzme... Ti ne platiš porez na auto, on ti oduzme auto. To pripada njima. Ne pripada tebi. Ti si to iznajmio. Ova kuća i ova zemlja gde ja živim, to pripada njima. Vladarima ovog sveta, satanistima. Ja moram plaćam porez. Njima. Odnosno rentu što ja koristim njihovu imovinu. Ovo je njihova imovina. I ti kad izaš kuću moraš tražiš dozvolu od njih. A kako su oni to zaradili? Molim? Kako su oni to zaradili? Nisu oni to zaradili, oni su to oteli. Znači silom. Dođe, vrate, izroka, te izbombardujete, medijski te satanizuje, postavi svoje ljude, razumeš, da laju, da te satanizuje ako slučajno digneš glavu. Oni su oteli, nisu ni ništa zaradili. Ti mačina, satanisti, razumeš? Laži, plaćam porez.
Nisam rekao, moji preci ratovali protiv Turaka, neće plaćaju porez. Evo, plaćam porez da kupim mir. Da platim porez, kupim mir, ovamo ja pravim strategiju kako da zbrišem u šumu i ovo kad mi dođe ovde da me love i da me hapse. Razumiješ? Kupujem opremu za preživljavanje, idem na kurseve za preživljavanje, imam šator, imam vreću, imam filter za vodu, ovo, gore, dole. Suvidnevni obrok. Suvidnevni obrok, jedeš samoniklo, jestivo bilje iz prirode. Razumeš? Može. Ja pružam otpor koliko mogu i molim se Bogu. Ali ako mi se Bog javi ko što se javio Mojsiju, kaže Miroljube znači idemo da kidamo sad ove sataniste. Ako se to desi, onda im je crna pogibija pukla. Znači, ako se meni Bog javi ko što se javio Mojsiju, ili nekome kao što je, ili nekome ko je pametniji od mene, i mudri od mene, a ima takih sigurno, onda im je pukla crna pogibija tim satanistima. Oni ne znaju, i oni to znaju šta im se sprema. Oni znaju, evo, nedavno je najpoznatiji satanski medij u Srbiji, nemačko-švajcarski Daniel iz Blitz, objavio tekst, sliku prikazali, skinuli sa Facebooka, ja, Miša Vacić, jedan momak iz Leviatana, još jedan ili dvojica momaka iz Srpske desnice. I kaže, ne zna se ko je opasniji. Ne zna se ko. Oni znaju šta. Ja mislim da oni kući, kad im neko pozvoni na vrata u stanu, oni misle, evo ga, Miroljub, ja, Miroljub, razumiješ, oni drhte kad pomisle na mene i na Mišu, a pogotovo na mene, jer znaju da sam ja biblijski religiosan, i Miša Vacić je dobar. Oni sanjaju mene i Mišu Vacića i ove momke iz Leviatana. Oni znaju šta bi im se desilo. Svi ti satanisti. Oni mogu da se pokaju i da budu na Božoj strani. Šta bi im se desilo? Mislim, zatvor ili šta? Kakav zatvor? To se zafrkava zatvor, či zatvor. U zatvor može da ide neko ko počini neko lagano krivično delo. Razumiješ? I nema tu zatvor. On ide da otplati tu štetu koju je napravio ako nema da plati. Nemaš ti u Božoj državi, u teokratiji, nemaš ti zatvor. Kao što ovo, ne razumeš. Postoji pritvor da on privremeno tu bude dok mu se ne sudi, ali to bude par dana, maksimalno. To se rešava odmah isti dan, 2 dana, 3. U teokratiji, u biblijskoj državi nemaš ti zatvor, nego ako si napravio štetu, slupo si kola nekome, nemaš da platiš, ideš u kućni pritvor gde ćeš da radiš, da otplatiš tu štetu. Ili ako neko plati za tebe, ti si onda slobodan. A ti da ubijaš ljude, ideš u zatvor, ti si ubio ljude, prijatelju, ti ideš pod mač. Razumeš? Ti si izazivao ratove, ti si huškao, ti si širio laži, promovisao si satanizam, uništenje ljudi. Nema kakav zatvor, čoveče, ideš pod mač. Nema mučenja, znači ideš pod mač. Ali jednog dana će Bog da te ponovo stvori, jer Bog je rekao, ne svetite se, osveta je moja. Sad će kažu, pa čekaj, znaš ti šta je on radio, čoveče, sad ti njega samo likvidiraš. Nemam ja njemu da se svetim. Njemu se samo skraćuje ovozemaljski život. I jednog dana Bog njega ponovo stvara. I onda mu Bog sudi. U tom takozvanom drugom vaskrsenju, kao što je opisano u Bibliji. Kad će da digne sve sataniste, i onda Bog njima sudi. Biće jezero ognjeno, gde će da izgore. Biće spaljeni. S tim što će neko da gori kraće, neko duže, svako po svojim delima. Znači, nemam ja nikome da se svetim. Ali u teokratiji satanisti su kao buba švabe. Samo ih počistiš. Ja se i življam na buba švabama, što je on napravila, ili na pacujima što su, razumeš, ovde izmet ostavili ovo ono. Znači, to se počisti njihov izmet, oni se likvidiraju. Kraj priče. Nema šta da ja njih mučim, da ja njih maltretiram, da ih držim u zatvorima, da im palim svetlo noću na svakih sat vremena kao što imaš u hrvatskim zatvorima. U hrvatskim zatvorima, gde su Srbi, za svakih, u stvari ne da su Srbi, da su Hrvati, da su svi koji se protive ustaškom režimu, na svakih sat vremena noću im pale svetlo i lupaju, da ih bude. I nema spavanja, bato. Pazi, to je međunarodni zakon zabranjeno. Znači, u teokratiji toga nema. Ti si, bato, satanista, likvidiramo te i ti sa Bogom se dalje dogovore. U tom periodu dok te likvidiramo, ti možeš se pokaješ, pa Bog ako prihvati tvoje pokajanje, to se ti sa njim dogovore. I ovi satanisti znaju šta bi im se desilo. Oni to pišu u svojim novinama. Ima se gaće tresu, čoveče. Ne boje se oni mene, oni se boje Boga. Ne mogu ja to sam da uradim. Ali meni kad bi, da se meni Bog javi, ili nekom pametnim od mene, kao što je bio Mojsije, se napravi red. Čitaj knjigu Isusa Navina u Bibliji, to je 6. knjiga po redu, šta je Isus Navin uradio kad je došao u obećanu zemlju, šta je uradio od satanista. Počistio, brate, razvalio.
napravio red, dezinfekcija, dezinsekcija, deratizacija. Do tada poštujemo državu, poštujemo zakone, sklanjamo se u prirodu, gledamo svoja posla, ne pozivamo ni na kakve ustanke, ne pozivamo na ustanak da radiš ustanak protiv samoga sebe, da se menjaš ti. Nikakvo nasilje prema homoseksualcima, prema narkomanima, nema nasilja. On živi svoj život, država mu to omogućava, ne zanima me, neću tima se bavim, mogu se molim Bogu za sve te sataniste, koji traže moju smrt i smrt moje dece. Oni traže moju smrt. Oni traže smrt moje dece, oni traže moje hapšenje. Znaš šta znači moje hapšenje? To znači da moja deca ostaju bez oca i bez hranitelja. Jer u mojoj kući žena moja ne radi, moja žena ne zarađuje novac. I ja se tebe bavim, ona se bavi drugim stvarima. Znači, ako mene uhapse, tada moja deca ostaju bez svog hranitelja. Znači, oni prizivaju smrt moje dece. A oni ne znaju da po biblijskoj zapovesti. Ako ti nekoga lažno optužiš i na taj način prizivaš smrt njegove dece i pokaže se da si ga lažno optužio, to što bi on bio optužen, to što bi on bio osuđen, za to što ga ti lažno optužiš, to će tebi da se vrati. Oni ne znaju da oni prizivaju svoju smrt i smrt svoje dece, time što prizivaju moju smrt i smrt moje dece. I što prizivaju smrt doktoru Branislavu Peranoviću i njegovoj porodici, njegove deci. Oni toga nisu svesni, jesu podsvesno, oni imaju strah veliki. Oni ne mogu da spavaju noću. Oni drhte, ti satanisti. Razumeš? Tako da, nama je da radimo svoj posao, se molimo Bogu i za sebe i za te mučenike. Razumeš, da ih sažaljavamo, ne da ih mrzimo. To su mučenici. Tako da, to ide sve u tom jednom smeru koji je takav kakav jeste i koji je zapisan u Bibliji, jer jednostavno ljudi su to izabrali, ljudi vole zlo, ljudi vole destrukciju. Pa pogledaj na YouTube-u koji su videoklipovi najgledaniji, tamo gde je nemoral, gde je golotinja, gde je kurvarstvo. Pogledaj koji su sajtovi najposećeniji, pornografski sajtovi. Ljudi vole to, satanizam. I to ide u tom svom sferu, tako da... Pornografija je takođe satanizam. Pa, pornografija je satanistički ritual. Znači, satanistički ritual koji postoji u... To što se prikazuje na satanističkim filmove, to se radi u satanističkim crkvama. Znači, satanistički sveštenik kaže, ti ćeš da se mrkaš sa ovom. I oni se mrkaju, ovaj sa ovim, i to imaš u filmu Širom zatvornih očiju, gde satanistička crkva na mnogo višem nivou, to je jedno tajno društvo, gde oni nakon bogosluženja imaju, i tu se biraju za te orgije, se biraju najzgodnije devojke. I ti ako hoćeš da budeš manekenka, hoćeš da budeš top model, uspešna u svetu i tako dalje, ti moraš da prihvatiš, da učestvuješ u tim satanističkim ritualima. Znači ti tu učestvuješ, to je zabava, znaš. Ali pre svega botoks. Pa dobro, da li će da koriste botoks ili neće koriste botoks, to je tehničko pitanje, ali oni su tebe izabrali, ako hoćeš, možeš da budeš uspešna u karijeri, da budeš top model, ovo ono, ali ćeš da učestvuješ u našim zabavama. Znači nisi ti prostitutka koja se tu mrka sa nekim dijabolicima, satanistima, nego to je zabava. To je zabava. To oni zovu orgije, to je zabava. I onda učestvuju u tim zabavama. I onda oni nju reklamiraju, prikazuju kao uspešnu i tako dalje i tako dalje. To tako funkcioniše. Znači, Da li oni koriste recimo opijate neke? Pa naravno, oni koriste opijate, jer pod dejstvom droga onda lakše upadaju u te odnose i lakše učestvuju u svim oblicima perverzije. Tako da to što se radi u satanističkim crkvama i satanističkim sektama, to se prikazuje u pornografskim filmovima. Znači, koga dovati, što više, da bude što perverznije, da onaj koji to gleda se što više uzbudi, da bude što luđi, što nenormalniji, i onda ljudi koji gledaju pornografiju, oni postanu impotentni. Oni vremenom postanu impotentni. Zato što duhovno propadaju, jer ih tu demoni razvaljuju. Onaj ko gleda pornografiju, njega demon urniše, znači kida, znači odvaljuje. Znači, jedan od najgorih oblika samouništenja, duhovnog samouništenja je gledanje pornografije. I to je strašna zavisnost. Ljudi ne mogu sa toga da se skinu. Mene jako puno ljudi kontaktiralo
koji ne mogu s toga da se skinu. I onda posle ide ili iznajmljuje prostitutku ili masturbira. I zamišlja taj satanistički ritual koji je on gledao. I to su najposećeniji web sajtovi, naravno ovi lekari goveđe medicine, oni kažu kako je masturbacija dobra, tako se razvija sperma, tako se štiti prostata, mislim, to su bljuvotine koje, mislim, ali to je slika današnjeg sveta i današnje zloupotrebljene nauke. Kako se po Bibliji leči kičma? Po Bibliji se, kad živiš zdravo, onda se nema potrebe da se leči kičma, a ako imaš neku ukleštenje, ako si pao s konja ili si se povredio, postoje ljudi koji znaju da nameste kičmu, zovu se kiropraktičari, i oni su jedini koji to mogu da reše. Znači, naravno, kod težih povreda moraš da ideš kod hirurga da te tamo sklapa i šta ja znam, to iako iskusni kiropraktičari znaju to da rade, kad se baš neko slupa kolima da ima neke sitne povrede gde mora da se radi, ali to nije medicina, to je zanat višeg reda, to se zove traumatologija. Tako da problemi sa kičom to rešavaju kiropraktičari. A recite mi, kad već kažete da je najbolje da se odu u prirodu i da je krajnja mera, ako bi došli da vakcinišu i po selima, onda da se ide skroz u šumu. U Bibliji navodno stoji da je sledeće ratovanje sa dronovima. I kakva je onda zaštita? Znači onda uopšte opet ništa nismo radili. Nigde se u Bibliji ne spominju dronovi, ali sigurno da u Bibliji kaže da treba, kaže kad vidite da se dešavaju ovakve stvari, bežite u brda. Znači to, ali u Bibliji se ne spominju dronovi, spominju se neki, u knjizi proroka Ezekilja, spominju se neki opisi anđela koji su ovako vrlo specifični, sa krilima, sa nekim točkovima i tako dalje, iako u biblijskom tekstu se opisuje šta to znači, neki to komentarišu da su to neki leteći tanjiri, da su to neki dronovi, međutim nema, to se ne spominje u Bibliji. Tačno je da danas oni imaju dronove, da imaju termovizijske kamere gde mogu da lociraju ljude, ali ti, na primjer, ako si u nekoj zemuniciji, oni ne mogu da te lociraju. Sa termovizijskom kamerom ne mogu, u pećini isto ne mogu da te lociraju. Oni sa termovizijskim kamerama moraju da pokriju, termovizijska kamera koja na toplotu reaguje, ne može ona da pokrije 50 kvadratnih kilometara. Ona može da pokrije jedan mali teren pa da istražuje. Tako da oni tebe u prirodi lociraju, nije to njima lako. Ako ti znaš kako to funkcioniše, nije to njima lako da to oni lociraju. Tako da čovjek treba na sve da bude spreman, iako sam ja siguran da će Bog da štiti svoj narod, ako njegov narod uradi ono što je do njega. Znači, daj da uradim ono što je do mene, ko se čuva, Boga čuva. A kad bi po Bibliji trebao Isus da se javi? Drugi put? Pa ne piše u Bibliji ni sat ni dan, ali mi možemo indirektno da vidimo da bi to trebalo da bude vrlo brzo. Ja smatram da Hristov drugi dolazak će biti za manje od 20 godina, to je moje mišljenje, tako da smo mi generacija koja će to da posmatra, tako da ja očekujem da će kraj ovakvog ludačkog sveta da bude vrlo brzo, jer se situacija jako brzo i dramatično usložnjava, mislim. Evo, mi imamo danas da se cela planeta zatvara pod izgovorom neke pandemije, lažne, tako da oni mogu da rade šta hoće. Oni su centralizovali planetu Zemlju i oni neće da čase ni čas da ljude, da izazovu. I oni otvoreno, ti kad pogledaš, na primjer, imaš tamo u američkoj državi Džordžija, ima jedna monumentalna građevina, ovako ima 4 stuba, znači ovako, to se zove 10 zapovesti novog svetskog poretka. To su ogromni granitni stubovi, teški više desetina tona. Niko ne zna ko je tu to doneo i postavio. I tu imaš na svakom stubu, sa jedne i sa druge strane, znači ukupno 4 ta kamena bloka, sa svake strane, znači ukupno 8 jezika, na 8 svetskih jezika je napisano 10 zapovesti novog svetskog poretka. I oni tu otvoreno kažu šta oni planiraju. Kaže,
Stanovništvo planete Zemlje treba držati na broju od 500 miliona. Zašto oni tako to misle? Pa zato što ti imaš ogroman broj ljudi na planeti Zemlji o kojima ti trebaš da brineš, koje trebaš da hraniš, koje trebaš da zaposliš. Ovako ti počistiš, pobiješ. Oni se sami o sebi brinu, ne možeš. I onda ti imaš 500 miliona ljudi, razumeš, koji će živjeti na zemlji, ima njih koji su ta, kako oni sebe nazivaju, elita, a ovi ostali će da rade za njih, da im budu posluga, znači ne, ovako ti imaš jednu armiju potrošača, razumeš, koja je njima teret. Razumeš, ti imaš, ja ne znam koliko ima na planeti Zemlji, koliko ima 7 milijardi ljudi ili koliko ima. Znači oni treba da pobiju 6,5 milijardi ljudi, da razumeš da bi ostalo 500 miliona i oni o tome pričaju da, oni su to napisali otvoreno. Znači oni ti otvoreno kažu šta planiraju. Pa ti si imao u Srbiji, kad su dosmalije došli na vlast, 2000. godine. Oni su snimali 2006. godine film koji se zove Krojačeva tajna. Ko nije gledao taj film, nek pogleda, mislim, to je film odvratan, ne može da se gleda koliko je gadan, ali oni napišu Srbija 2014. Pazi, to je bilo 2006. Srbija 2014. Znači, počinje film, komandant policije, narkoman, njegovi najbliži saradnici narkoman, Srbija zaključana, Beograd u karantinu, ima struje, nema struje, znači luda kuća. Srbija 2014. Jedan satanistički film koji su dosmalije snimali. I oni ti otvoreno kažu šta ti oni spremaju u Srbiji, a znaš kakvi se filme snimaju na zapad. Ko ne zna, nek pogleda, ima u videoklubovima da se iznajmi imaju na internetu Krojačeva tajna, da vidiš, oni ti kažu Srbija 2014. Šta oni spremaju? Čo ti se kaže? Ko džabe ti pričaš? Kome ti pričaš? Satanisti ti kažu šta će da ti rade. Ljudi kao, to je umetnost, kultura, to je šala, to je naučna fantastika, teorija zavere. Dobro. Zašto oni to kažu uopšte, ako već to... Pa oni na taj način pokazuju koliko su oni moćni, koliko je narod stoka. Razumeš? Pa poleti šta narod, poleti od čega narod umire najviše. Nezdrava ishrana 1, pušenje 2, alkohol 3. Ljudi masovno nese nezdravo hrane, puše, piju alkohol. I možeš ti da pričaš da je to nezdravo, nemaš ti kome da pričaš kad ljudi to vole. Jer ti ako si, znaš kako kad dođu ti pušači, on kad dođe negdje u kafanu, odmah da se identifikuje, da se vide da je on u toj, odmah pali cigaru. S čime seo, odmah lizne cigaru i pali. I svi ga vide da je on puši, znači i ja sam deo ekipe pušačke. Šta ćeš? Pa može jedna rakija, neka viljamovka, važi. Turska kafa. Ili turska kafa. Znači onda kaže, jel imate limonadu? Molim? Imate neku ceđenu pomoru? Šta? Razumeš? Znači, naručuje se ovo. Šta ćete da jedete? Može jedna Karađorđeva šnicla, razumeš? Imate nešto biljno bez mesa? Molim? Nema. Ima pomfrit, dobro. Znači ti, tako da, ljudi hoće da budu deo, razumeš, sistema, razumeš, odmah se prepoznaje, on odmah cigara, kafa, rakica, razumeš da on naruči, ne znam, nešto drugo pa da mu se svi smeju, razumeš, da je on neki sektaš, vegetarijanac ili nešto tako, razumeš. Tako funkcioniše u ovom svetu. I ljudi hoće da budu deo sveta, da on bude kao Rambo, da on bude Terminator, on bude kao James Bond, razumeš. Jer sve te poznate, svi ti poznati glumci koji u tim lažnim filmovima američkim svi su oni neki pušači, kurvari, narkomani, razumeš, i to se reklamira. Ljudi hoće da budu to. Ljudi neće da ovo što se u Bibliji reklamira. Da budu kao Mojsija, da budu kao David, kao Solomon. Nećeš ba to, važi. Srećan ti put. Da li u Bibliji postoje starlete, recimo? Postoje. Ima u Bibliji u knjizi proroka Isaije, ima opis. Kaže, što se poneše kćeri Sionske pa idu i polako idu namigujući očima, oni namiguju muškarcima. I onda ih opisuje kako imaju narukvice, miđuše, ovo, ono, frizure, garderobice. Ne zovu se starlete, nego bludnice. Tako da imaju u Bibliji. I kaže, zato će učiniti Gospod da oćelavi teme kćerima Sionskim. Znači, tim bludnicama će da oćelavi teme. Ima da budu spaljeni, ima mnogo će loše da prođu. U poznim godinama.
Ili? Može i u poznim i u mladim godinama. Znači, loše će mnogo da prođe. Tako da... A šta one tu čine loše u stvari? Pa one čine puno stvari loše. Prvo, promovišu kurvarstvo. Kurvarstvo je oblik uništenja porodice. Znači, žena da bi bila zdrava i da bi ispunila svrhu svog postojanja, potrebno je da bude majka i supruga. Naravno, ako neće, može da bude sluškinja da radi negde, ili to se u savremenom svetu zove zaposlena. Ali ako ona menja partnere, tako se ne samo šire polne bolesti, to je manji problem, nego se ljudi navikavaju da uživaju u satanističkim ritualima koje danas imamo u porno filmovima. Znači, sve što nije bračni odnos, to je satanistički ritual. I to je destrukcija, to je razvaljivanje. Ono što nauka pokazuje, ozbiljna nauka, ne ova korumpirana, to je da ono što najviše pogađa mlade ljude je raskid sa partnerom. Znači, dođe starleta, nemoralna, bludnica, i onda se neki mučenik u nju zaljubi, i onda ona s njim provede određeno vreme, da se on dobro navuče na nju, i onda ona njega otkači, a ovaj zaljubljen. I tako mu lomi srce, tako ga razvaljuje. I onda, ja znam ljude koji su se družili sa tim starletama i oni ih otkače i od stresa dobiju dijabetes. Studije pokazuju da najviše pogađa mlade ljude raskid sa partnerom, pa broj 2, smrt bližnjih. Tako da su te bludnice, znači, što kažu Amerikanci, heartbreakers, znači oni lome srca. Znači, lomi tvoj duhovni skelet. Ovo kad te isprebijaju uličari na ulici, to bolje prođeš. A ovo kad ti slomi, kad ti duh slomi, kad ti srce slomi, kad ti tvoj duhovni skelet, to su rane koje mnogo teže zarastaju. Tako da, nije samo to širenje polnih bolesti. I finansijski slom. Finansijski slom, širenje polnih bolesti, to je uzgred, ali duhovno razvaljivanje. Kad te duhovno razvali, to je katastrofa. Da li on to svesno rade, šta misli? Pa ne, postoje neki koji rade svesno, a postoje neki koji rade nesvesno. Većina njih su bukvalno demonizovani i one rade kao roboti. S njima demoni manipulišu kako god hoće. I demoni utiču na njihova osjećanja. I one su kao mašina bez mozga. Samo ide i bukvalno dirigovana od strane demona kao na daljinskom upravljaču. I ona zna samo za strast, za novac i demoni kontrolišu njihove umove. Nažalost, veliki broj ljudi danas na planeti Zemlji je pod takvom kontrolom demona da demoni kontrolišu njihove umove. I evo još jedno pitanje, da kažemo za kraj. Zašto se kaže da hrišćani često zamračuju Hristovu poruku? Pa zato što nemoralno žive. Ti ljudi koji se izjašnjavaju kao hrišćani, veliki procenat njih žive nemoralno. I onda ljudi se razočaraju, kaže, kakav Bog, kakav Biblija, kakve gluposti, gleda one hrišćane kako žive. Isus o tome govori, kaže, teško onome preko koga dolazi sablazan. Taj bolje da se nije rodio, njemu bolje da vežu kamen vodenički oko vrata i da ga bace u reku. Ti koji lažno predstavljaju Božje ime, izjašnjavaju se da su religiozni, a žive nemoralno. To nije samo kod hrišćana, nego i u drugim religijama. A kod hrišćana je to najizraženije, jer hrišćani bi trebalo da budu najmoralniji ljudi na zemlji. A ispada da su hrišćani najnemoralniji. U praksi, ti što se izjašnjavaju da su hrišćani, nisu oni hrišćani. Tako da oni zaista zamračuju Hristovo ime i Hristovu poruku i nažalost to je tako u praksi. Gospodine Petroviću, hvala na što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala na vama na pozivu. Poštovani gledalci, ostanite uz naš kanal i pratite naš kanal. Hvala i doviđenja.